A sve zbog njene koreografije. Tarasimov skrenula je Luni Đogani pažnju da je njena koreografija previše provokativna, zbog čega je ona počela da se pravda Marku Miljkoviću. Marko Miljković je u par navrata bio izuzetno kontraš u celoj situaciji. Neću da imam strah sad da nastupam. Ako ti smeta, ja neću ni da igram. Ja koliko znam, nije ništa previše, rekla je Đoganijeva. Neću ništa da uradim. Šta hoćeš sad? Šta mi objašnjavaš, radi šta god hoćeš. Neću ništa da komentarišem. Ta zadnjica je moja, a to da li ćeš da budeš vulgarna, to je tvoj problem. Ja ću da se sprdam, rekao je Marko Miljković. Ti si me pitao kako ćeš zadnjicom, kako ćeš ovo, kako ćeš ono. Kunem ti se sad, misli ne nastupa, što moraš da se dereš na mene? Ljuta sam na sebe što sam izabrala tu pesmu, ponavljala je Luna. Luna je zatim otišla do Milice Keme Zenine Babić, pa počela da plače, viče na sav glas dok je Marko pokušavao da je smiri. Mnogo me iznervirala kao zadnjica mi u prvom planu, a šta on radi, prošlo žurko igrala sa njim. Nije trebalo to da radim jer me ljudi gledaju kao neku raspalu D, pričala je Đoganija.